I pozdrav svima ljudi, sa vama je EagleZZ. Danas ćemo snimati novu igricu na kanalu, a to je igrica Survival na Facebooku. Znači danas ćemo, ova igrica je možda se igra online i igra je bukvalno pola sveta, veoma je popularna. A danas ćemo snimati tu igricu sa Filipom. Pozdrav ljudi. Znači, kao što vidite, gdje si ti, Filipe? Ajme nađi. Gdje si? Pogledaj iza. Jel me vidiš? Kod stene bliza tebe. Ne. Evo me. Vidio se kamuflirao. Evo ga, Filip. Znači, on je Tiki Pro. Kao što vidite, mi imamo Emaru, on ima najjaču pušku u igrici. Kako zove? Saiga, jel? Ok, mi sad idemo da rušimo hangare, znači srušimo tim minobacačem i rušimo vanzemaljce. Jedino mjesto nerealno u igrici, jer ima vanzemaljci, sve ostalo je potpuno realno. Da. Ok, kao što vidite, igrica je velika i ovo je ruska igrica, inače. Da. U Sibiru je. Da. Mali problem. Slučajno prekinuo. Ajde smo zelo Skype. Ajde, nastavljamo sa snimanjem. Idemo dalje. Znači, možda malo vidite naranđasto iza stena, to su hangari. Da. Imaju dva koja nisu otvorena, to mora sa tim ili minobacačem, a ovaj jedan je otvoren, ali u njemu nema ništa posla. Da. A I obično... najbolji itemi koji se nalaze u tvojom hangaru. Evo ga medved, pazi, zabagao je. Gdje je bre? Ali ne može proći od stene. Evo ga, čekaj da je vratno. Evo ga. Ajoj, brate. Gdje se zavrati? Ajde, razbijaj hangare. Koji ću ime da se najgore? Sad ćete vidite taj proces sa minobacačem. Evo vidite. Možeš dati poslije fugas. Aha. Nema ga sad dok opuk, usvaraj. Evo ti, bacio sam ti. Ok, sad treba vanzemaljci da izađu iz hangara kad se mi pojavimo. A ja ću pobići. Sad pucaj ti. Pucat ću ja. Eno ih. Gotovi su. Ok, sad ulazimo unutra. Uvijek na krevetima ima ili odelo ili neke kape i to. Ali mi imamo već odlično odelo. Šta imaš ovdje na... Ja nemam ovdje palicu. Opet ga zezao Skype, znači ja ljudi ne mogu da verujem. Ako nastavi na igru. Nema veze. Ok, šta ti imaš? Ja imam kalašnjikov i neke metke obične. Ja pištolj i metku. Aj, našao sam metke za moju Emaru. Ja sam našao za kar. Ok, samo da vidim da li je to... našao sam ti šaržer za AKM. Ma ne znam gdje nam AKM. Daj, prvo da mi napiš veliki mišom za AKM. Je li AKM ova mitraja što ja imam, ovaj kalaš, jel? Ne. Evo ti šaržer za njega. Daj mi. To. Čekaj da imam još koji. Evo imam još jedan. To, ali ima municije. Opet je, znači, problem sa Skype-om. Evo ga. Čekaj sam da uzmem Wi-Fi, pošto meni nešto zezdo tvoj net. Ok, znači, sad da napunimo Emaru. Znaš zašto ovo, nikad u kongu. Nema veze. Moramo ti naći bolje ranac. Narepetirao sam i ovaj kalaš, znači ovo je jedna od najjačih pušaka isto u igrici. Da, predobro. Sam da imamo već snajper na njegu, to je snajper, ništa čuvene snajper.
dalje moj drugi. Ajde. Jesi mi ti dao meni drugi šanđer za AK? Ajde, vidi imaš li unutra koji fugas. Evo sad idem. Ja ću razvaliti ovaj drugi. Bože, ovo nisam ni vidio. A ne. Dobro, pogodio si. Idem na njih da pobijem. Srećko. Brate, nemam nijedan fugas. A fugas je inače raketa za minobacač. Si pobio? Jesu nešto. Ok, postaje to. Ima li šta tu? A ne, moj hangar uvijek loš. Našao sam ekstra kapu. Ali ova moja je bolja. Mislim naša. Našao sam veliko. Ekstra. Joj, našao sam sajgu. Uzmi sajgu. Ako je ovo sajga inače. Daj Bože. Pogledaj. Jeste. Imaš li možda šanđer? Jo, nemam šanđer, fuck. Ne veze, naći ćemo. Imam Okej. moj samo, imam metko malo da ti dam ako hoćeš. A možda ovdje nađem za sajgu šanđer. Idem da vidim da li imamo tamo neki šanđer za sajgu. A brate, imam, ja sam nas... Imam dve nađe puško Jurić. Ja sam sada, znači ono... Šta imaš ti, kalaš i sajgu, je tako? Ne, imam emaru i sajgu, ali ne znam šta je bolje, emara ili onaj kalaš. Kalaš, brate. Onda ću da uzmem kalaš. Onda imamo neki iste te puške. Pa ne veze. To je najbolje što fali. Ja naćam ti nišan i 14 metko. Jer da je malo lako. Okej, to smo uzeli i treba se vratim. Opet je ljudi problem sa Skype vezom. Ako ti prekine, nema veze. Nema veze, neću valjda prekinuti. Ne bi nam. Mada ćemo uskoro i završiti klip, nema šta. Da ti dam nišan i 14 metko. 14 ekstra za kalaš, Ne bre, za... sajgu. Da. Ja mislim da ovdje imam za sajgu. Ti si ti bre. Ja sam u onom prvom hangaru. Skoro dole otvorenom onom sam što sam... Da. Što je šanžer za AK? Sad ćemo da vidimo. Imaš hrane i vode da ćeš ekspirirati. Brate, imam pivo ako hoćeš. Daj pivo. Gdje si ti, brate? U prvom hangaru. Još tu. Ponovno sam ja u drugom. Jest, ja sam u drugom, pomeš se. Molim. Gdje si ti? Dolazim. Gdje ti je nišan? Nišan. Ko si ti hangar? U prvom, drugom, nemam pojma. Čekaj. Izađi napolje, ono. Vidiš se. Evo ga. Aha. Nem pivo. A tebi nišan, evo ti. Ovo. Šta će mi ovo? Da imaš. A je ovo za sajgu metak? Vjerovatno jeste. Okej, da imam nišan za sajgu. Ekstra. Okej, onda ćemo i završiti klip jer Filip više i nema neta. To bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. I ćao!